znaš koji su delovi, kako se zovu delovi na gitari? Evo ovako, ajde da se ne. Prepitujem ovako, znači, ne znam da mogu se da vidim. Ček da se zabijem, ne pitam. Da pođemo od ozdu. Znači, prvo je telo. Neki ga zovu i korpus od latinskog, znači to je telo, taj rezonator. Ovo je kobilica. Na kobilicu postoji ovaj plastični deo koji kod kvalitetnih skupih gitara se uvek pravi od kosti. Kod jeftinije gitare od plastike. On se zove sedlo. Imate rezonantni otvor, mada on može da bude i bočno, a možda ga i uopšte nema, zavisi, možda bude ovdje gore. Zavisi od tipa gitare. Imate vrat. Na vratu su pragovi. Pragovi kod gitare su isto što i dirke na klaviru. Znači, kad vi skraćujete žicu, vi skraćujete ton za, odnosno povisujete ton ili skraćujete unazad, snižavate ton ako idete unazad, za jedan polustepen. Znači, razmak od jednog do drugog tona, to ćemo sve na tenane, sad nam vjerovatno ništa nije jasno, je ceo stepen između dva praga, ako preskočite jedno. Znači, vrat sa pragovima, gornji konjić, zovu ga i češalj, a na engleskom ga kažu loop, a sve što se kaže na engleski, to ovo se zvuči pametnikao, znači to je gornji konjić, gornja mala kobilica ili češalj, i ovo je glava sa čivljama. Sad, postoje dve, to se tiče akustičnih gitara, dva osnovna tipa. Evo, ovo je G-dur. A-dur. C-dur. E-mol. Ando me nas učin da pričimo. E-dur. Moj? E-dur. Jedan stepen isto. To je to. Znači, to ćete se razumiti. Zašto baš gitara? A? Zašto baš gitaru da sviraš? Zašto neki drugi instrument? Pa, zato pošto moj tata zna mnogo dobro da svira i on mene uči da sviram prvo da synthesizer, a onda posle ja učim na gitari. A, majko. Znači, sutra u 11 sati. Sam u Medija centar Doma kulture, sa nama je Dragan Vidalović. Škola gitare se ovde održava, božićna škola gitare, koja će trajati negde do kraja raspusta, desetak dana otprilike, i cilj je da se malo populariše gitara. To je neki logični nastavak letnje škole gitare, pa ove škole gitare koja funkcioniše redovno u Domu kulture, i kao još jedan izlet u oblast gitare i ova božićna gitara, božićna škola gitare, koja treba da zainteresuje još izvestan broj mladih, odnosno polaznika, početnika, koji su apsolutni početnici i koji bi trebalo da se upoznaju sa instrumentom i da eventualno vide gde su, da li mogu da sviraju, da li žele da sviraju i da se kasnije priključe ili školi gitare ili nekoj od sekcija Doma kulture. Koliko đaka učenika su upisali? Pa preko 30, znači u stvari skoro 40 za sada. I to je onako van izvan svih mojih očekivanja. Očekivao sam da bude daleko manje zainteresovanih, ali u svakom slučaju očigledno gitara ponovo postaje
popularna nakon nekog vremena stagnacije. Hvala puno.